И поза всеми мои мелео люди тас. И крумничицу, кое се зове. First Star Soccer 2015. Ajde, krenem. Te, što sam uključio? To mi ne treba. Dobro, evo ovo je kapetan, će da bude kop. Evo ovako, to je moj tim. Ajde, krenemo. Ajde, play match. Igramo protiv. Blablabla. Ajde, continue. Here we go. Krenuli smo. Okej. Okay. Sad sam vam dali ovo. O, dobre, pa nismo ni počeli da igramo već mini prvi. Ući, rutin baba, trčiš baba, ih se malo, se malo nešto i da uspemo, pa nešto to lizi, retardu jedan. I gol, idemo bre, 1-0, za nas, Kosovo. Ja namjerno ne pričam na tačne imena, tako da znate, a ponekad ne znam. I šut, ali korna, naša lopta, da će to biti još jedan gol. Uzem ti babučku pedresku, pes, idemo. Uzem ti babučku, tako je majstor, ninja si. I sa čast ćemo ustaviti ovaj video, sada da se vratim ja. Ok, nastavljamo. 1-0 i dalje. Evo je promašio. Evo pišu u materiju. Zašto ti služi noga? Jebo te knologe. Peder u jedan. Idemo. Ove. Gdje je ovaj kop uopšte? Pa naravno. Da, to je moj teren. To je moj teren. Trči bre, tako je majstor, idem brecaj, to majstor je tako sigurno, pejs, idemo, vanga, ajde čoveče, znaš ti da igraš, šta uradeš čoveka bre, dobro majstor, jebem ti mate majstor, idemo rad, ne bi rotkin babi, sad će ti je velara jebem mater. E, gledaj se malo. Hopa, sine. Penis. Penis. Že. Kop. Ha? Neće to biti go. Obe ti be. Biće mi šminkač. Half day. Ano. A da bi.
Tako treba, majstore. Okej, okay, ajde, trči. Koji ti kurac? Si hendikepiran, jebate neko. Izbi. Možeš ti da te rođe. Tako, majstore. Opazi. Ovo je ubiti čoveka, be. Шанса. Эй, ебе. Как кому прошло, красавчик? Тоже. Говори, так у себя игра Фристарч Сокер. Так у себя игра Фристарч Сокер, люди мои. Так вот, иду. Ajmo dalje. Sve da vam kažem, pošto sam primetio da neki moji klipovi nisu vam se baš najviše svidjeli. Recite mi šta da promenim, tako da saznam šta da popravim i kako mogu vama više da se svidim. Dajte mi savjet. I... Verujem da će vama da bude zanimljivije onda, a i meni lakše. Jer bi znao da... Tako da... Znao bi... Na čemu da pripazim. I... I takođe... Da, to napišite u komentarima, ja bih bio jako... Što? Bilo bi mi drago i onda bih mogao da vidim šta mogu da promenim. Ne. Sve. Idemo. Trči čovjek. What the fuck? Vidim šta je promašio. To bi ja verovatno dao. To bi ja dao. To je dušno. Samo me podsjetite njemu više da ne dam loptu. Dobro, pobedili smo. 3-0. Koliko smo zaradili? 9. Tačno sto. Super. No. Ćemo protiv... Dobro. Deveti. Dobro, oni su deveti u italijanskoj ligi. Sad ja da vidimo. Nijem sa 64. Da li da kupim? Dobro. Ljudi, hvala na gledanju. To je bilo to za ovu epizodu. Ako vam se svidio... First Star Soccer, sam mi kažete i ja ću da stavim na snijem. Pozdrav!